važan dan. Žene treba da pokažu da nije samo 8. mart taj dan u godini rezervisan za žene, nego to treba da bude svaki dan. Mogu istaći to da sam postigla izuzetno dobre rezultate, da sam bila pripadnik BiH kontingenta u mirovnoj misiji i da sam radila na zadacima koje uglavnom rade, ajmo reći, muškarci, ali evo ja sam rame uz rame sa njima odradila veoma dobar posao i smatram da ne postoji posao koji ne mogu žene uraditi jednako dobro kao i muškarci. Treba da se da neki signal, neki znak da žene malo, ajmo reći, podignu taj svoj glas. Dajte nam istu šansu, dajte nam istu priliku kao i muškarcima, da se mi pokažemo da mi možemo da radimo poslove i zadatke koji su, ajmo reći, namijenjeni muškarcima jednako dobro kao i muškarci. Mi treba da se borimo za bolji život u Bosni i Hercegovini. Treba da se borimo da zaista svi radimo, da se školujemo, da se obrazujemo, da budemo bolji generalno i za sebe i za okolinu i bit će nam bolje sigurno.